Zdravo svima, ja sam Darko i gledate novu epizodu na kanalu Dum Dum. Vjerojatno se pitate zašto nosim šlem. Epo, u ovoj epizodi ćemo da testiramo probojnost raznih kalibara na ovom šlemu. Postoje mnogi mitovi, gledate u filmovima kada puščani metak pogodi šlem i čoveku, to jest vojniku, spasi život. Da vidimo da li je to zaista tačno. Koristimo ovaj standardni vojni šlem, metalni. Znači, nemamo neke moderne šlemove od Kevlara i tome slično. Uglavnom su ovakvi šlemovi se ranije koristili, a i danas se u velikoj meri koriste ovakvi šlemovi metalni. Pa da vidimo koji će kalibar i da li će uopšte neki kalibar uspjeti da probije šlem. Počinjemo od najmanjeg. Koristimo, znači prvo krećemo sa 22 short, zatim idemo 22 long rifle, 7.65, 9 mm, 7.62 puta 25 Tokarev, 357 Magnum, 7.62 puta 39 i na kraju 7.9 Mauser. Sva municija je FMJ, naravno sve malokalibarskih. Sva municija je FMJ, kao što se i koristi u vojne svrhe, znači nema lovačke municije. Pa da vidimo. Krećemo prvo sa testom malokalibarske municije. 22 short i 22 long rifle. Sumnjamo da će nešto da uradi na šlem, zato što je veoma slab metak za šlem. I moram da vam napomenem, koristimo naravno beretu. I moram da vam napomenem, ovaj test nikako ne pokušajte sami da replicirate. Mi ovo radimo u kontrolisanim uslovima, šlem smo obezbedili od potencijalnih rikošeta, plus pucamo na sertifikovanom strelištu koji ima grudobrane i bočne horizontalne zaštite. Tako da, krećemo prvo 22 short. I odmah idemo 22 long rifle. Pa da vidimo efekat. Apsolutno nikakav efekat na šlem. Evo ga pogodak, čak ni boju nije skinuo 22 short. Evo ga 22 long rifle koji je samo ostavio, evo otisak od olova, ni malo udubljenje. Ništa apsolutno, kao da ga ništa nije pogodilo. Idemo dalje. Sada probamo 7.65 iz ovog mađarskog Fega. Pa da vidimo. Evo sa ovim mađarskim Fegom, to je sa metkom 7.65, već imamo jedno malo dubljenje, ali ni blizu probojnosti. Evo gde je pogodilo. Idemo na 9 mm. Da probamo sada i 9 mm iz CZA 99. I šlem se pomerio, definitivno moćni metak, pa da vidimo efekat. Pa da vidimo. Evo pogodak ovde nisko. Udubljenje, ali ništa, čak ni kopča nije oštećena. Još uvijek ni blizu probojnosti. To je bio 9 mm para. Da vidimo sada pištolj koji je čuven, to jest meta koji je čuven po probojnosti, 7.62 puta 25 iz tetejca. Na redu je 7.62 puta 25 iz tetejca, odnosno iz M57. Ovo je već znatno moćni metak, pa da vidimo. Samo što je 2 puta 25 probušio je šlem. Doduše jeste pogođeno ispod onog pogotka 7.65, ali opet, evo vidimo bušenje.
Opet, da bi bili sigurni, okrenut ćemo drugu stranu, pa probat ćemo i 357 Magnum. Da vidimo i to. Iako imamo probojnost, nećemo da prekidemo sa testom. Okrenuli smo drugu stranu šlema koja nije oštećena ni malo. Idemo 357 Magnum. Pa da vidim. Evo imamo 357 Magnum koji nije uspio da probije šlem. Evo gde je pogodio, ali veliko ulubljenje, velike energije, ali ni blizu probojnosti. Za razliku od 762 puta 25. Tetka je tetka. Idemo na puščane kalibre. Da probamo jedan od najkorišćenijih vojnih kalibara današnjica i bliže prošlosti, 762 puta 39 iz ove papovke, odnosno M59 kroz 66. Možemo odmah i odavde da vidimo čist prolaz, pa da vidimo. Evo vidimo iz 762 puta 39 probojnost, prolaz i izlaz sa druge strane. Protiv ovog metka nema šanse. Imamo još ovu čistu stranu ovde. Možemo da probamo i 857, ali nema svrhe. Idemo dalje. I na kraju 8 puta 57, čisto radi reda, kad znamo da će da probije sigurno. Šlem skoro da se nije ni pomerio. Idemo da vidimo prolaz. Evo vidimo čist ulaz, prolaženje i izlaz bez ikakvog problema. Znači, od probojnosti, od svih kalibra koje smo probali, probio je 7.62 puta 25, probio je 7.62 puta 39 i naravno 8 puta 57. To su kalibri koji su uspjeli da probiju ovaj šlem, dok recimo 22 short, 22 long rifle, 7.65, 9 mm i 357 Magnum nisu uspjeli da probiju. To je bilo to sa ovim testom. Ukoliko vam se sviđa ovako nešto, prijavite se klikom ovde, podelite ovaj video na društvenim mrežama i sa svojim prijateljima. Vidimo se sledeći put.